Da je toplo. Šta je, misliš ti da imaš koronu, a? Nešto me sve steglo, sve mi se ovde nešto ušćaklo, kao da me drma temperatura. Misliš da je dobila od mene, a? Pazi, jedino u životu što sam od tebe dobila, bit će da je korona. Jedino, pa evo sad korona da nije došla, ja ne bi znala kako izgleda kad ti nekom nešto daješ, prijatelju, gde je toplomer? Da li je moguće da se slomio toplomer sa živom koji sam ja imala 30 godina? Pa slučajno, ali evo kupio sam taj moderni. Slučajno, pa nikom se nije u mojoj porodici, a imaju ga 30 godina desilo da su slomili slučajno taj toplomer. Moja baba imala, pa moja majka, pa sada, evo sad imam neki moderni, pa ovaj moderni ne može. Znači, ne može, prijatelju. Pa ti kao da navijaš. Skine. Aha. Joj. Ti navijaš za nekoga. Gde ćemo danas? Pa idemo kod moje mame na ručak. A što idemo kod tvoje? Idemo kod moje mame na ručak. Tvoje smo bili pre 7,5 dana, a kod moje pre 7. Ne, da, ali pre toga, pre 7,5 dana smo bili, tipa pre 10,5 dana, a kod tvoje smo bili pre 5 dana. Znači, to ti je bukvalno smanjeno vreme, idemo kod moje, pa ćemo onda sledeći put kod tvoje. Šta je bilo, ali imaš temperaturu, a? Imam. Jedna sneka zvana ručak. Pa, kad imamo temperaturu i koronu, niko nas se nije setio. Niko. A ovamo su utrkuju kad smo zdravi. Čak ni tvoja majka. Pa ni tvoja nije zvala, što sad? Ni moja.